akcije subotom ovaj, u bolnici na ginekologiji. Evo ga, Robert donosi alat. Imamo ovaj... Malo nam je ufanglovo bio. I... Misleći da su klizači, nismo bili daleko od istine. Tako da ćemo to sada stegnemo i to bi trebalo bude okej. Okay. Rešam ključ. Ima je ključ 18, samo da znate, ovo je 18. Imam i ja. A možda i 18 bio 17, samo se na bubri. Samo se skinuo na... Na bubri. Bilo bi lepo da ne zaboravim taj ključ koji sam se stavio, a? Juče što sam se ispalio kod ljudi, sad ćemo, reko mi, da izmerimo, reko nije problem, ja sve brzo sad otvorim alat, unutra pogledam, nema u nivru. Jao, gde je ostao, posle se setim u Vrbasu. Nervio sam nešto i ostao mi u mašinskom odeljenju. Mogu se i bliže nego ste. Mogu se i bliže nego ste. Reko, super sam se. A, nešto čudno. Nešto je mnogo rano uvatio. Evo ti ga sad. Na drugu stranu da vidimo još jednom. Pa, daleko je. Nije baš mi daleko, ali nije ni mnogo blizu. Ej, kad mrdam da ne dodirujem. Sad ćemo provjerimo i to. Može? Čekaj, pa nije to tako brzo. Nema veze. Lako, sad ćemo. Lako. Ne, ništa. Baš ništa. Dobro. Sad ćemo da vidimo ovo. Opa. Ovo nije šio. Ajde, opet. Dobro. To je okej. A sad ovo. Neće to nigde sad više. Gledam levo, desno. Dobar je. To bi bilo to. Zatvorio. Sad ćemo da vidimo. Nema lufta. Ovdje ima jedno svetlo koje nam pomaže. Ništa, idem gore.
Sad ću... Pa ja sam mislio, ja sam mislio da ste već ušli, nisam ga čuo kad je stao. Ne, nije. Zanimljivo. Sad ćemo da vidimo. Sad će Robert ponovo da ga proba. Ili neće. Sad ćemo da vidimo. Koja budala pravi? Evo vidite što kažu, u strahu su velike oči. Jedan je stavio merdevine tamo. Te... Drugi je rekao da su odlično stavljene. I drugi je rekao da su odlično stavljene i evo ga, lifce lepo naslonio na merdevinu uredno. Stao. Ja ću, nemojte. Nemojte, ja ću, gde ćete? Ja ću. Tako da, ovaj... Eto, ume lift da ufangluje i na merdevine, nije samo ovaj... Inače, to ovaj lift je specifičan po tome što jeste teretni sa pratiocem, ali ima jednu dodatnu žetnjaču koja služi da usmeri samu užad dalje na način kako treba, jer je teg iza, a zapravo osnovni cilj je taj, jer kad ona ne bi postojala, ovo užad bi išla ovom putanjom kao odbojnu žednjači ka samom tegu. I samim tim obuhvatni ugao bi bio mnogo manji i ne bi se ostvarivala dovoljna sila trenja kojom se ostvaruje vuča, da nije bila dovoljna sila koja bi držala sajle na mestu i sama žednjača bi klizala. I iz tog razloga se stavlja ova dodatna žednjača koja održava obuhvatni ugao žetnjače kako treba i onda ide ka tegu jer je teg iza kabine. Ćemo da vidimo da li Robert ćemo ga probati malo. Ajde, malo ćemo da ga povezimo skroz do gore. Neće se isključiti. Ha? Neće se isključiti. Da. Nisu ni probali. Sad zajedi kod.